Beograde, dobroveče. Gosti studija B večera su glumci Aleksandar Srećković Kubura. Vjera Mujović. I kompozitor Rade Radivojević. Muzika, grupa ZA. Beograde, dobroveče. Videli ste ko su večerašnji naši gosti i sad možemo da kažemo da ćemo biti aktuelni na nekoliko, u nekoliko slojeva, iz nekoliko uglova. Da kažemo da ćemo da se osvrnemo i na ono što ste sinoć gledali, doduše na drugoj televiziji, ali nema veze, to je ono o čemu se priča. Dakle, pričat ćemo i o Euroviziji, ali pričat ćemo pre svega o Andriću, o Kabareu, koji je nastao inspirisan pesmama i onim divnim pričama i pripovedanjem koje je imao Andrić. I tako malo o muzici, o pozorištu, sve ono već što ste navikli, ali sad kroz ovaj trio. Dobro večer. Dobro večer. Vaša baku. Dobro večer. Ja mogu samo da primetim, davno nisam bio u televiziji u kojoj najava ne ide na onom idiotu, nego kao voditelji sami iz svoje glave, lepo, tako fino najave svoje goste. E pa hvala, ti hvala. Malo Željka. Hvala. To je onaj prvi onda, onaj apel, tako? Evo, hoću ja da počnem. Ajde. Ovaj divni trio je zaslužen pre svega Vjera, a onda Rade, pa na kraju i ja. Smo zaslužni što se Andrićevo delo na jedan vrlo specifičan, lep, zanimljiv način ponovo pronosi kroz srpski živalj i u Srbiji i u regionu, a i po dijaspori. I bavimo se prosto Andrićem, njegovim celokupnim delom i životom, ali na jedan vrlo onako specifičan, zanimljiv, duhovit način. Sve je počelo, naravno, kada su se Vjera i Rade našli i Rade ukomponovao prvi put u istoriji do sada tri Andrićeve pesme, stihove njegove ukomponovao i jednu od tih pesama za početak pevala Vjera i onda iz toga došla cela ideja da se rodi i Kabare. S tim prepuštam. Kako smo rekli, ja sam tehnički direktor, Rade je umetnički, muzički, da. Muzički direktor, a Vjera je direktor projekta. Te direktoru projekta prepuštamo. Direktorki. Direktorki, pardon. Ja volim te. Ja sam protiv rodne ravnopravnosti u jeziku. Bravo. A kako, li si imala učitelja ili učiteljicu? Ako si recimo imala učiteljicu kao... Ja volim učitelja koji ima ženski rod. Učitelja. Dobro, ti si imao učitelj, ali ona koja je imala učiteljicu, zašto se onda ne kaže sve vreme učitelj, ali bila je učiteljica? Ali nisam imao doktoricu, nego sam imao doktora uvek. Da. Jel' tako? Ne, ne, kaže se i doktorica, to ti kažem, kaže se doktorica. Bake kažu idem kod doktorice, apotekarke, trgovkinje, to žene iz naroda kažu. Nisam čuo, ja sam živio širom Srbije, nisam čuo. Ili doktorka, pa dobro, mislim da je podjednak taj. Ali Kabare je moj muški rod, njega ne menjamo. Ivo Andrić je muški rod. Tako je. Da. Pričaj je. Pa eto, bilo nam je zanimljivo da Andrića prikažemo na jedan drugi način iz neke druge vizure kao nekog čoveka koji je bliži nama, koji je 30 godina voleo jednu ženu tajno, potom mu je ona tek posle te tri decenije postala supruga. On je naravno duboko promišljao i o narodu, jeziku, kulturi, državi, starosti, mladosti, ljubavi, smrti. Bio je prijatelj sa Crnjanskim, imamo u našem kabareu deo te jako zanimljive prepiske. I hteli smo da zaista taj jedan program koji jeste jedna svečana akademija bude takođe i zanimljiv. Da se nekako, da kažem, gledaoci ne uplaše Andrića. On je, naravno, duboko misaon i pisac, ali je isto tako bio i zanimljiv i
kako smo, ja sve češće govorim njegove rečenice u svakodnevnom životu, kao što mi naravno krademo od svojih raznih likova, od Čehova, Dostojevskog, Gogolja i tako, ali... Koje je to što najčešće koristiš neku misli? Treba izdržati do kraja sa osmehom stjuardese koja zna da na avionu nešto nije u redu. To je govorio o starosti, inače. Andrić. A ima, je li imate i onaj deo čuveni, baš i kad je dobio nagradu, Nobelovu... Njegov govor, da. On je deo biti čovek, rođen bez svog znanja. I svoje volje, plivati. Prihvatati sve sukobe i svoje i tuđe. Ponajpre izdržati sopstvenu misao. Tako. Nije da izdrži ono a njih dve igre ono tenis. Znači sve je počelo večeras kao tenis. Ovo je kao ono Rosenkrantz i Guildenstern kada igraju tenis rečima, tako njih. Mi u predstavi imamo i video projekciju i tu se projektovan je i taj dodela Nobelove nagrade i neke drugi inserte imamo iz njegovog života i nekih događaja. Ali moram da kažem da je naše okupljanje ovih dana i večeras razlog jer sutra imamo u 20 sati u Madanijanumu predstavu i pozivamo naše sugrađane da dođu, da vide to je to. Znači, sutra u Madanijanumu... A inače ćemo večeras... Rade i ja smo, pošto si... Otvićeš sve tajne. Za večeras? Pa malo dramaturgije. Ali hoću da kažem ovo, radili smo dosta da unapredimo i to sutrašnje izvođenje u odnosu na ono što već 2-3 godine izvodimo. Naš program je poprilično živ i u odnosu na ono što je bila neka premijera. Kad nam je bila premijera? 2012. 2012. u martu. U martu. Dosta toga smo mi promenili, nadogradili. Program sada, kada je počeo, imao je, ne sjećam se tačno, ali jedno 5-6, recimo, muzičkih numera, a sada ima 12. A sve su to, naravno, numere koje imaju veze sa Andrićem. To su numere koje smo mi uspeli, odnosno Vjera, uz pomoć zadužbine Ive Andrića i literature koju sam oni pružili na uvid, je uspela da nađe koje su to pesme bile koje je Andrić voleo, koje su mu pevane na samoj dodeli Nobelove nagrade i sve su to pesme koje su deo naše kabarea i stvarno naše iskustvo publika, to su neke stare pesme koje publika baš i nema nešto prilike da čuje i onda stvarno pevaju sa nama, uživaju. Baš jedan program koji je onako i uslovno rečeno ozbiljan, pre svega pametan, ali i vrlo zabavan, jer Andrić je imao jako burnu biografiju i književnu i diplomatsku i svoju ličnu, privatnu. Tako da smo to uspeli da spojimo u to, da pokažemo da on bio zanimljiv čovjek, duhovi čovjek i publika se prilično smeje s nama, peva s nama, pravi kabare. Možemo najbolje postaviti upravo kroz spot koji sam trebao da najavim. Lajanski sam rekao. Može da čujemo? Mogu i posle. I pada sitna kiša proljetna, ja kisnem sam. O, nitko ne zna kako je teško hodati sami, bolestan bez ikog svoga u zlatno proljeće, bez ikog svoga u zlatno proljeće. U srcu mome nema ljubavi, u srcu mom su tamni spomeni, tamni Thank you.
su tamni spomeni. Svjetovi kisnem bez mira, bez ljubavi, sam i žalostan. Rade, pa bilo je potpuno prirodno ovakve stihove staviti u bluz. Pa meni to prva asocijacija bila kad sam pogledao tekst, odmah mi je išlo na bluz. I kad sam, nevjerojatno je, kako se niko, vjerojatno se ljudi uplaše ozbiljnosti Andrićeve i niko se nije bavio time da njegovom poezijom i da to možda neko stavi u note. Pre mene, igrom slučaja to se desilo, ali strašno lako se na te stihove piše muzika. Ceo, kako je to, kumst umeće je da stihovi koji su takvi kakvi su, ne smiju da se diraju, ne smiju da se menjaju, da se oni pretoče u muziku i da to ima, da bude suvislo, da ima smisla, da bude pevljivo, da ima formu. I on je strašno bio lak meni za komponovanje. Ali u kabareu ne koristite samo Andrićevu poeziju, kako kaže Kubura, iz čitavog dela ste izvlačili, iz kojih... Pa puno toga ima i Znakova pored puta, iz Andrićevih nekih drugih zapisa, naravno postoji poezija iz nekih pisama, a takođe postoji iz svesaka koje je izdala zadužbina Ivo Andrić. Iz Eksponta našli smo takođe neke zanimljive, osim prepiske sa Crnjanskim, našli smo i Andrićeve zapise koji se zovu Među sirenama za vreme bombardovanja 1940. u Berlin, kada su Englezi bombardovali Berlin i tada je u tom gradu Andrić bio diplomata i ima onako jedna zanimljiva priča, jedan monolog koji zaista podsjeća na ono što se nama događalo 99. Sigurno podsjeća i na mnoga bombardovanja koje se dešavaju svuda po svetu i razni intelektualci se pitaju čemu sve ovo i čemu ta surovost. Čemu, pored tolike pameti ljudske, pored tolikih dostignuća, čemu tolike banalnosti i tolika zla? Mi smo se, Vjera, naravno, pre svega, ona je bila tako je gro materijala nekako u jednu odabranu hrpu stavila, pa smo onda to lagano uklapali. Da, kao neki kaleidoskop. Da, ukolno smo mozaik pravili od toga, ali smo uspeli da nekako prođemo kroz Andrićevo delo, da se dotaknemo svih nekih važnih stvari, a da opet o svemu tome što ga smo se dotakli kažemo nešto bitno i da zvuče nešto što mi mislimo da je onako pametno i značajno. A počinjemo i sa nekim laganim stvarima i našli smo neke podatke, anegdote pri samoj dodeli Nobelove nagrade, šta se sve tamo dešavalo i tako dalje. Tako da ima tako i nekih malih, što bi se sad modernim jezikom reklo, trivija, ali vrlo onako slatkih i zanimljivih. A meni je zanimljiv intervju, jedan zamišljeni intervju sa njim. A to je također Vjerine ideja, mogu li hvala? Ne, nemojte, molim se. Napravili smo također jedan deo koji je onako zamišljen i naša pretpostavka kako bi recimo naš intervju sa Andrićem mogo da... Ali odgovori su njegovi svi. I pitanja su izvučena zapravo iz njegovih tekstova. U stvari sve tu, sem nekih najava, ono dobroveče, tako dalje, sve su to, sve su Andrićeve reči. Ali ti njegovi odgovori su taj, kao da je danas događaj i odgovori su kao da se odnose na našu svakodnevnicu današnju. Ja mislim da sva remek dela i svi veliki pisci, oni su večni i uvek aktuelni. Ja sam prošle nedelje boravila u Veneciji, imala sam sreću da posetim Bijenale
i to me takođe podsjetilo na naš kabare, jer sam bila fascinirana kad sam videla održavanje jedne romantične nacionalne poljske opere na Haitiju. Uopšte nije smešno, bilo je potpuno dirljivo. Zaista bio dirljivi, da, ali bio dirljiv taj prizor, onda to koliko Azerbejdžan ulaže u promociju sobstvene kulture. I konačno me fascinirao jedan japanski umetnik, Chiharu Shikura, koji je takođe napravio nešto što se zove ključ na dlanu, sa nekoliko hiljada ključeva, nekim silnim vrpcama i samo dve kao japanske barke. I onda sam mislila koliko zaista mi imamo veliko i jezičko i muzičko i likovno blago, a koliko se ne trudimo da sami sebi predstavimo pre svega, da sami to sačuvamo, a kamoli da negde dalje svetu to predočimo. Mislim, još je i Andrić prevođen pisac, koliko malo ima mlađih pisaca i drugih pisaca koji bi trebalo više da budu prevođeni. A kako ti izgledao samo ovaj naš paviljon? Kako Ujedinjene mrtve nacije, ili tako beše? Da, to su bile Ujedinjene. To su u stvari nešto bilo posvećeno mrtvim zemljama, državama. Pa moram da kažem da sam se rastužila kad sam videla piše Jugoslavija. Onda je onako drugim načinom dodato Srbija i ta sila spaljenih i starih zastava me je onako nekako uplašila. Ja sam pripadnik one vrste ljudi koji vole da se lepotom nekako promičemo, da lepotom promičemo kroz umetnost, pa i Dostojevski je rekao lepota će spasiti svet. Dovoljno ima tuge, banalnosti i muke u ovom svetu. Jeste to bilo katarzično, ali moram da kažem, stvarno me dojmio mi se ovaj japanski umetnik, jer je nekom onako bojom krvi, ljubavi i ključevima koji otključavaju naše srce, duše, nekako je dao veću svetlost. Države, nažalost, umiru i dalje nastavljaju da bombarduju. I bi trebalo napraviti muzej, muzej bivših država. To bi bio jedinstven muzej ovde. Pošto mi imamo dovoljno materijala za to. Jeste, ali... Pa to je super baš. Aha! Idemo sad na muziku. Možemo i svetlije. Hoćemo, kasnije. Sad ćemo sada gledamo. Ne, sad slušamo za. Znam. To decay, but hey, that's okay. There's always price to be paid, but we enjoy it anyway. Will you lead my way when I'm astray? So bright like a beacon of light. You know what I give, you know what I take, you know what the world is, what's real and what's a fake. To decay, but hey, that's okay. There's always price to be paid, but we enjoy it anyway. Mm-hmm.
Bravo. Bravo, zahvala. Stižu komplimenti od naših gosti. Nismo znali da je ovo autorska stvar i stvarno svaka čast. Hvala, zahvaljujem. Ajde da kažemo onda, bend ZA postoji već koliko godina? Pa eto, od kraja februara 2008. godine. Sada eto nam je bilo 7 godina, punili smo, rođendan nam je bio. Da, i što bih još mogla da kažem na kontu toga. Dakle, to je autorska muzika, šta kažete? To je koji pravac, neki tako, fusion? Da, autorska muzika, to je fusion regija, ska, džeza, ne znam, panka, daba, ne znam, ima tu i post-roka, tako da to je sve... To je jedan spektar žanrova. A na kojim, jel pevate na engleskom? Isključivo je na engleskom, da. Pa gde pevate? Uvijek unakrsno pita, odlično, sviđa mi se. Gde pevate, gde svirate, gde da vas slušam? Jel da? E, pa sada 22. maja na Beogradskom manifestu možete nas čuti, da. E, pa... Na Kalemegdanu, tako je. S početkom u 22 časa, konkretno. Ja vidim 22. maja. Molim? Vidim da ste slušali Šadeba, ovo. Jest, istina. Jako ste slušali, svaka čast. Bravo. Evo da obradujemo naše gledalce, da delimo 3x2 karte za Beogradski manifest. Javite se 361-2111 da slušate između ostalog i za to veče. 20. Jel tako? 22. Za, 22. Pardon. Da. Jel tako? Da, da. To je za, sa dva. Za. Tako je. Dobro. Vjera, a da se vratimo mi na osma. Pa, Vjera, ti si sad pričala o tome kako te uhvatila velika tuga gledajući na Bijenalu. Eto, naš paviljon. Tako je, gde je predstavljena Jugoslavija. Da, prosto propast zemlju u kojoj sam rođena. Ne... To se zove nostalgija, ovo? Da. Zove se nostalgija. Jel pripadaš jugo nostalgičarima? Pa i pripadam. I tome. I ne pripadam. Pripadam i tome. Naravno, Jugoslavija je vezana za moje detinjstvo, a sve što je u prošlosti nam je lepše nego što je možda tada i bilo. To je valjda Čehov rekao, da mi veličamo svoju prošlost, mrzimo sadašnjost, a plašimo se budućnosti. Tako da nama Slovenima nikad nije dobro i nikad nismo tu gde jesmo. A Andrić je rekao, mladosti i rane više bole, ali brže zarastaju. Brže zarastaju, da. A Dušan Kovačević je rekao... Sad kreće pravi. Dušan Kovačević je rekao, kaže, da nikada u stvari ovde nije bilo baš neko blagostanje. I on je podsjetio, kaže, ako pažljivo pogledate film Balkanski špijun, vi ćete videti da brat Čvorović donosi svome bratu bele sijalice i toalet papir u goste kada mu... Bila je restrikcija, kaže, baš tih godina nisi mogao kupiš normalnu sijalicu, nego samo crvenu. Pa i onaj komentar u filmu, Bože, kao u Kupleraju, šta će ove crvene sijalice? Pa pazi, ja nisam mnogo mator, ja se sećam, ono, rešnost, kako se to kaže, one, nisu tačkice, ali su bili kuponi za šećer, kafu, ulje i još nešto, to su početak 80-ih, znači nije tu bilo nikad nekog maternog smisla. Bilo nesečno, tačno, bilo nesečno, ali je i par nepar. Ali je bilo druge vrste neke sigurnosti, ja mislim da je bilo zapravo najviše neke nade da se ide dobrim putem i nade da sve ovo iza nas i ono što mislimo da je ispred nas da ima nekog smisla. I to je nešto što, dobro, ja sam isto bio klinac, pa više to je vezano za detinjstvo, ali znam prema svojim roditeljima, koji ipak tad nisu bili mladi, da je to bilo nešto što oni sada sa ove tačke gledešte ideališu, a ne sad neka materijalna preterana sigurnost, mada i toga bilo, ali niko nije bio bogat, ali se nije toliko nešto tome ni pridavalo previše značaja, ali neka sigurnost i osjećaj na kraju krajeva i ponosa na zemlju koju u tom trenutku smo pripadali i tako dalje, a sad je sve nešto onako malo. Ali nismo mi u tome posebni, nemamo mi monopol na patnju. Ja bih ovdje ispričam jednu priču moje koleginice koja je gruzijska glumica i zvezda, a usput je i gruzijska kneginja. Ona je, pa da ispričam, ona je živjela u dve sobe sa svoje troje dece. Majka je pijanistkinja, brat je pijanista, otac je kompozitor i pijanista, ona je tu glumica, izrod. I njen mali sin je spavao na koncertnom klaviru, dok je bez struje i bez grejanja u januaru mesecu njena bratanica se spremala za takmičenje u klaviru sa sve onako vunanim rukavicama. I pošto je bio embargo sa Rusijom, nju su odvezli do Bakua,
I odatle odletela u Pariz sa 7 godina na takmičenje Skrjabina i pobedila. Tako da mi svi imamo iz nekih, kako da kažem, nekih mučnih zemalja čudna iskustva, ali imamo i luđe doživljaje, ekstremnija osjećanja, neuređenije živote, ali to ne znači ništa. Da su znači loši samo život. Pa ne samo znači da su tako malo blesni. Znači... pa da, to je neko, da kažemo, bogatstvo siromaštva i pedagozi govore o tome da čak i deci, da možeš da im pružiš najidealnije uslove, ne treba to da im i ostvariš, već veštački stvarati tu sliku da nije dovoljno, da im daš neki nadmotiv. Prosto, svi mi znamo i kada imamo nekog protivnika koji je, ne znam kako, super, ima sportsku opremu, govorimo o amaterskom sportu, svi malo gledamo, sad ćemo mi koji dolazimo sa marginalnih krajeva da mu pokažemo u veštini da nije sve u toj spoljašnjosti i u garderobi. Ali evo da čujemo kakve su vaše reminiscencije na to doma. Odnosno, hoćemo baš na 92. kad ste možda mogli najbolje da napravite paralelu između Srbije i Švedske. Imali? Pa nije. Ajde, kaže, radi. Dobro, 92. godina kad sam ja kao predstavnik one Jugoslavije sa ekstranenom otišao na pesmu Eurovizije u Malme u Švedsku. To su još one, kako kažem, talas koji još je trajao i nismo osjećali takve, nije bilo to neke razlike, odnosno nikakve impresije da sam otišao u neku zemlju koja je ne znam kako bila razvijenija ili ne znam kako blagostanje. Tad to niste videli? Pa nije bilo tako. Nisam ja nikak, nismo uopšte imali taj utisak. Niti je to tako stvarno bilo. Da je to tolika... A tada je politika bila da mi čeznemo za švedskim standardom. Da. Pa dobro, uvek se za nečim čezne, ali prosto to, kako izgleda grad, kako izgledaju ljudi, kako izgledaju šta se sve, čega tamo ima, nije nešto bilo tako impresivno za nas. Nismo mi došli iz, ne znam, odakle mi smo bili ipak, sankcije su krenule tada. I naš sunovrat je upravo krenuo baš tada. Poslednji avion je bio taj kojim smo se mi vratili. I tu su krenule sankcije. Tim istim avionom je trebala naša fudbalska reprezentacija da ode na evropsko prvenstvo i nisu otišli jer je taj avion prizemljen i onda su krenule sankcije. Lično ja sam imao veliki peh sa tim mojim, sa tom Eurovizijom i sa tom pesmom, jer je bio... To je to. Ništa, to si ti. Gledamo taj nastup. Da, čujem neki... Dakle, kad sam... Pesma je vrlo lepo primljena tamo i bila je baš onako... skrenula pažnju i ja sam imao i Nena i ja, imao sam pozive, imao sam mogućnost na velika vrata da uđem na evropsku muzičku scenu. Apsolutno. Naravno, sve je to bilo sa svim tim ugovorima, sa tim pozivima koje sam imao na 6 festivala velikih evropskih da odem. Sa avionom se prizemljilo i poziv. Pesma imala svoj život, ona je kvalitetna. Uprko svim tim sankcijama, ona imala 7 izdanja, što Nena je imala izdanje za zemlje Beneluxa i Francuskoj. Dve Nemice su snimile pesmu, jedna Grkinja, jedna Finkinja. Imala je ona neki svoj život, ali to nije bilo dovoljno. Imao sam priliku koju jednostavno nisam mogao da realizujem. Da, to je vjera ono kada politika, čitao sam neki tvoj komentar, kada se umeša u te lične živote i potpuno promeni sudbine neke koje, ko zna kakve bi bile, na primer, rade to. Ali to znači samo da mi ona ne bi napravila ovaj kabare, jel? Ja bi onda bio velika zvezda. Šta, Vjera i Kubura, sad ja snimam. Vi biste sad radili za Rijanu, na primer. Gde bi tu bila satisfakcija? Ne, ja bih se odrekao toga. Znajući ovo... I vratio bi se da radi se na pakama. Na poziciji ja bih to rekao, ne, ja ću brađe ovo. A kako vam sad izgleda? Ste gledali sinoći malo? Jesam, gledao sam. Pa... Najviše sam... Čekao sam da čujem našu pesmu i kako je počela pesma, kako je ona tako sigurna bila u nastupu, znao sam da će da prođe i da ima velike šanse. Ne očekujem pobedu,
ali očekujem visok plasman. Sve je jako dobro i pesma na engleskom zvuči mnogo bolje nego na srpskom. To je činjenica i što vidim da sada napravo su svi počeli da pevaju na engleskom jeziku, čak i one zemlje koje nikada ne bi, koje drže do svoje tradicije, sve nekako... To je samo dokaz da je to jedna komercijalna priredba evropskog tipa. Znate kako, vrlo je nešto smišljeno. U prvom momentu kad se u zemlji pravi festival i izbor, to je nacionalno značaj. I sad se tu, i taj žiri koji to vredne, on ima te kriterijume lokalne svoje. I sad kao tu trebaš da pobediš, da prođeš, pa onda da odeš, naravno u ono vreme bilo još gore, imali smo još 6, 7, 8 centara koji su onda birali pesmu, prvo svoj centar, pa 8 centara, pa tek onda odeš u Evropu. Ali onda tek, znači uvijek je lična ta stvar, tek tamo kompozitori, pevači se takmiče za sebe. Tek kad se izađe u Evropu, onda se pojave zastavi, onda Srbija 2 points, maše se i onda kao to ima neki nacionalni karakter, odnosno takmičenje, a na kraju kad se to završi, ili će neko od producenata evropskih nekog da primeti i da napravi neku neki ugovor, neku karijeru, da pokuša da pravi u Evropi, to je opet lična stvar pevača i eventualno toga. Opet se svodi, više niko ne stoji iza toga. Znači, vrlo je jedno vešto zamišljeno takmičenje. Sve je u stvari jedna velika estradna priroda, mislim, jedna komercijalna. A je li ona bradata žena napravila karijeru? Pa ja, van cirkusa, ja da. Ne znam, ne pratim tu vrstu. Ali mislim da ćemo mi... Ja ne sjećam od Abe da je neko napravio uopšte i bilo kakvu karijeru zahvaljujući Euroviziji. A dobro, znaš ti, Cliff Richard je imao, on jeste bio velika zvezda, ali imao veliki posticaj sa... A Johnny Logan pobedio 2 puta za... 3 puta. 3 puta. Da. 3 puta pobedio? A 2 puta je pobedio godinu za godinu? Da. I opet nije napravio ništa. E, zajedno smo sedeli u... Ima i to je bilo zanimljivo. U Švedskoj Malmeu smo sedeli zajedno za stolom, odnosno oni sedeo za susednim stolom, ja za susednim, ali ja sam nekako prošvercovao flašu viski. Opa! Ne znajući ja da to nekako ponosim nikome tamo nekako. I kad smo tu flašu stavili tu, kako je on video, tako se preselio za naš stoj, onda smo se družili. Nisam ja znao da se tada pobedi. Za našim stolom uglavnom bude najbolja zabava, jel? Ko zna da napraviš timun. A mi sad moramo da idemo na reklamu. Kad ste govorili, a ne, zašto? Babylon, cry out loud, you'll get your throat sore. Your vote, they'll ignore my vote even more. Those who risk it can claim rewards. There is no easy way out. You and me must become we, and then we must be. Just
justice will prevail. Stronger we will rise, even if we fail. Join your hands together, we shall stand. Keep your head up high to break, as they will try. Sticks and stones may break our bones, but word never dies, everybody knows. Might and might, justice will prevail. Stronger we will rise. You and me must become we, and we must be. Everybody, you and me, we must become we, and then we must be everybody. You and me, we must become we, and then we must be everybody. Znali da li je ZAA ili ZAZ bila? Ne, ne, znali smo, nemoj tako, nemoj tako. Šarlo, mala provokacija. Ali kako ovaj, odakle je ideja za ZA? Ideja ZA, pa eto, ZA nije nikakva imenica sada, ako to neko može da pomisli, već to je kao neka pozitivna konotacija, biti ZA. E sad, dodato je drugo A čisto zbog te neke zvučnosti, pretpostavljeni zbog kao te neke... Kao euforija, ZA. Tako je, da. Mislim, dobro je za skandiranje, to obično koristimo na kraju nastupa. Lepo, hvala, bravo. Hvala. Aleksandre Srećkoviću. Izvolite. Sad je bilo, ne sad, pre koliko, pre mesec i po dana je bila premijera predstave Čudo u Šarganu, Egon Savinu u Narodnom. I to je ovako bilo jako lep pozorišni događaj, super smo radili i komad je prosto onako fenomenalno fascinantan. I sutra smo preksutra smo, pardon, u Banja Luci. Sutra si u Madlijanumu. Da, sutra u Madlijanumu, a preksutra smo u Banja Luci, baš sa Šarganom, igramo na festivalu tamo i tome se radujemo, to nam je prvo gostovanje i baš smo onako super ekipa i lepo smo radili. Dosta ljudi, bojim se ću nekoga zaboravim, ali u svakom slučaju predvode, žene naravno predvode, Duda Stojanović i Nataša Ninković i onda Sloboda, Hana Selimović. Muške ne moram da govorim. A kako, si već radio Simovića do sada? Da, da, da. Ja evo imam sreću da igram jednog Simovića 12 godina, Hasanaginicu u Narodnom pozorištu. To sa Vanjom Eidus. Sa Vanjom Eidus, tako. Odnosno, Vanja Eidus sa mnom. A da, pardon. 12 godina smo to radili i sada sa Jagošem Markovićem počinjem za nekih 2-3 nedelje u Tivtu da radim Hasanaginicu takođe, tako da će mi to biti treći. Simeć, u principu, on je samo 4 komada napisao, koje se 3 igraju. Još Ljubinka. Ne Ljubinka, nego... Ljubinko i Desanka, ne. Ne, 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 to je Aca Popović, nego... Oh, pobože, sad mi stavamo Kosovsku bitku i... Dok su išle reklame, pohvalio si veoma predstavu Bela Grafa. Da, da. To je Narodno pozorište, to je poslednja premijera dramska. Poslednja, tako ništa posle toga nije bilo. Da, jasno, tako. Vjera i jasno, naravno, iz Narodnog pozorišta, članovi. To je radio Milan Nešković, mlađi ili mladi reditelj, jedan moj dobar prijatelj, koji je stvarno, onako, mislim, jedan od najtalentovanijih pozorišnih reditelja svoje generacije, a i šire, napravio je izuzetno lepu predstavu. Izuzetnu predstavu, sve ansambl Narodnog pozorišta, na to smo svi, uključujući i
establishment drame Narodnog su ponosni, ovo je stvarno izuzetna predstava. I oni takođe, vrlo čudno, počeli smo da idemo na gostovanja rano posle premijera, što nije bio nekad običaj, treba da idu sad u Skoplje, ako bude uslova da se ide u Skoplje. I tako da je, eto, Narodno, što mi kažemo, izbacilo u poslednja tri meseca dve jako dobre predstave, a spremaju se i neke nove. Evo, ja sam u probama, takođe u Narodnom, Ana Đorđević režira Na dnu gorkog, to će biti u oktobru premijera, tako da se onako Narodno zalaufava da pravi ozbiljan, lep i dobar, kvalitetan repertoar, što nam je svima naravno drago. Volimo da radimo lepe stvari. A Vjera? Buba u uhu? Da, Ljubiša Ristić u KPGT-u radi ponovo sa mlađom postavkom predstavu koja se 43 godine igrala u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Te podele, to su... Nažalost, preminuo je Nikola Simić nedavno, ali Rada Đuričin, Branka Petrić, Vlastav Grisavljević, oni su igrali tu predstavu, eto, punih 43 godine. A koja je sad postavka? Sada igraju... Znači, se razlikuje ti uopšte režijska postavka? Pa, i hoće i neće. Evo, scenografija se već radi. Ljuša ozbiljno režira svakodnevno po više sati u tom zaista neobičnom prostoru i to je jedan zaista neobičan napušten prostor stare šećerane koji mislim da će, eto, Buba u uhu, pored predstava koje je Ljubiša napravio, Šekspirove naušnice, predstave Razdelja, Biciklisti, predstava Dimitrije Mitrinović koja će nastaviti uskoro da se igraju i premijera će ovo biti negde početkom juna. Sad vam je premijera? Pa, da, negde početkom juna, da. To ćemo da gledam. Ko će igrati umesto Nikole Simića, to smeš da kažeš? Ne bih o tome. Dva glumca igraju. A, još uvek nije odlučeno. Pa ne, imamo prosto duple podele zbog letnjeg repertoara, obaveza, jer Ljušino pozorište radi i leti, za razliku od ostalih. Znači, kad je premijera? Pa eto, u junu. Fejdo. Publika će morati da prati pomno. Normalno, ali zaista je onako zanimljivo raditi sa tako velikim rediteljem. Ja sam bila u januaru na premijeri Kastorfovog bala, odnosno Brehtovog, ali njegove režije u Minhenu, u Residence teatru gde je scenografiju radio Saša Denić, naš čuveni, proslavljeni scenograf koji je dobio čak pet velikih nemačkih nagrada, koje nije dobio čak ni jedan nemački umetnik, ni jedan umetnik uopšte. I tad mi je dramaturg Volksbühne rekao, postoje samo pet velikih reditelja na ovoj planeti, jedan od njih je Ljubiša Ristić. Tako da, eto, i mislim da on će uskoro otići u Nemačku da režira nešto, jer su oni zainteresovani da ga vode u Berlin. A evo, kada govorimo o tim internacionalnim karijerama, mi možemo da vidimo i kako ti govoriš stihove. To su stihove Tanje Mandić-Rigonat, rediteljke, koje je prepevao fantastično Dejan Babić. Komponovala naša već najmlađi akademik, Isidora Žebelja. To smo radili, eto, jednu metaforu Srbije ovog sveta, da. Sjajno.
7-8 godina. Pre 7-8 godina. A inače, Vjera je i na španskom govorila stiho i čak igrala predstave na španskom. To moram da je pohvalim. Da. Vjera govori 6. I na ruskom? Pa ne, ja ruski, engleski, francuski govorim, a španski ne govorim, nisam ni učila, ali sam snimila film koji se zove Sperandolće, Čekajući Čea, o čekanju ljubavi druge Che Guevarine žene, Aleide Marć, koja je bila Kubanka i koja, eto, videla taj film koji sam radila sa Jovanom Čekićem i kompozitorkom Anjom Đorđević. O njihovoj ljubavi, o tome u stvari kako su bili samo zajedno kad su bili gerilci, a kad je došla pobeda, pobeda joj je otela Čea. Ali sad smo što komentarisali da nam je žao što ne sviramo i ne znamo da sviramo neki instrument. Glumci imaju tu prednost da zapravo prilikom pripremanja određene uloge vi zaista možete da otkrijete čitav novi svet, da se uči novi jezik, da se nauči neki novi ples, da se svira, barem onako, da kažemo, delimično da se uđe u ulogu, da se osvoji nešto. Svašta mi volimo, a i moramo da radimo. Evo, ja sam recimo... Sad 3. juna, eto i to da pomenemo, Marijko Mačgalj i ja u režiji Erola Kadića, naše kolege, igramo predstavu Kerovi, australijski tekst, gde igramo, glumimo pse na određeni način, igramo nekih 14 rasa pasa i počinjemo celu predstavu jednom muzičkom numerom, gde sam ja sam svirao kontrabas, tako, ali gitaru nisam nikad svirao, morao sam da naučim jednu numeru i to onako i da igram i da pevam i da sviram, koja nije preterano komplikovana za nekog ko zna gitaru, ali ko ne zna, to je bilo onako dosta traumatično za mene, ali kad smo to, evo već sad završavamo, već to izgleda kao da ja znam da sviram. Dakle, znamo da glumimo. I Vjera je svirala klavir. Pa dobro, ja sam završila nižu muzičku, ali dugo nisam svirala i onda sam u predstavi našoj sinovi zaista svirala Šubertovu serenadu. A onda sam dolazila i kod Radeta za pomoć i Boga mi sam ozbiljno vežbala. Naravno, mi vežbamo i... To mi se mešamo u muziku. A Rade se inače meša, do duše muzički se mešaju u filmove. Jeste li da kaži? Pohvali se. Dokumentarac koji spremate. Pa nekako u zadnje vreme se više bavim nekom primenjenom muzikom i to muzikom za film i televiziju nego nekom estradnom muzikom. Tako sam uradio muziku za dokumentarni film o Svetislavu Kariju Pešiću, našem poznatom košarkaškom treneru, da. A sada radim muziku za takođe dokumentarni film o Saši Đorđeviću, koji je sada aktivni košarkaški trener. To sve u produkciji Zvonimira Šimunca, koji je producirao i Montevideo i koji još... Ovo je film o košarkašu. Da, o košarkašu, da. Tako da je to nekako, da. Nekako je tako krenulo. Evo, pošto se bližimo kraju, a iskoristio je tu formulaciju Kubura da se mešate u nešto što možda i nije vaš poziv, Vjera, ti voliš da se mešaš malo i u nauku, pogotovo kada je reč o Nikoli Tesli. Jer pre nego što smo ušli u studio, ispričala si nam da te je veoma značajno to pismo koje je on uputio Einsteinu, jer nije samo vezano za nauku, već i ovako jedan filozofski pogled na život. Ne mešam se ja u nauku, apsolutno. Ja sam... Samo kuhinja. Pa, eto, na jednom gostovanju našeg kabarea Andrić u Torontu bili smo na jednom zaleđenom jezeru u indijanskom rezervatu koje se zove Maskokana, St. Joseph jezeru. I onda sam ja slučajno u svojoj tašni imala pismo koje je Tesla napisao Einsteinu, odnosno to je u stvari Teslin odgovor Einsteinu u kome ga on pita o nečemu što mu nije bilo jasno, o čemu je Tesla govorio. A u stvari to pismo je čista poezija, čista lepota u kome Tesla kaže Einsteinu da te tajne do kojih je on došao u stvari su jedna božanska mudrost, jedan deo božanskog uma koji je on dobio, koji mu je dodeljen zato što
on kada se našao na zaleđenom jezeru, on se u stvari nije uplašio jedne pukotine i nije potrčao da se dočepa obale, već je zaronio duboko ispod leda i suočio se sa nekim tajnama koje je čuo, otkrio i koje će postepeno davati ljudima, jer sve tajne ne sme da otkrije zato što čovek može da ih zloupotrebi. I to je tačno da mi kao čovečanstvo zloupotrebljavamo mnoge stvari, mnoge otkrića i darove, pa čak eto i tehniku i nove tehnologije, jer onda počinjemo da živimo tuđe živote i da ljudima ulazimo i u duše. A mislim da bismo trebali da znamo meru stvari i o tome je Tesla pisao. Da, pa možemo... Ali ovog puta nemam to pismo u torbi, tako da ne mogu da vam... Dobro, pa ali ću ga naučiti. Ali ću ga naučiti. Hvala najlepše na večerašnjem. Hvala i vama. Hvala. Evo mi još jednom da pozovemo beogradsku publiku. Sutra Madlenijanom u 20 sati poetski kabare Ivo Andrić. A ti nisi rekao šta je tebi omiljeno iz... Šta je meni omiljeno? Da, ta replika. Evo, moja omiljena replika je: nisu svi ljudi rđavi kao što to rđav čovek misli. Duhovito i pametno. I to je Andrić. I to je Andrić. Hvala. Za kraj. Za kraj. Za. The lies like a sugar and spice, eyes on your eyes, whoa, yeah, ice that burns my eyes. Joyful, but blue, so untrue, but true, your darkness, it shines brighter than the stars. Like the summer rain, like the winter sun, like you wanna die, just there is more than one could buy. I'm high when you are high. I don't care, just get me tight. Swallow all the tears I've cried. I'm poison and cure. I'm filthy, I'm pure. I'm blind, but you're my sight. You're my score, you are my fight. Like the summer rain, like the winter sun, like you wanna die. Yeah.